Eto, to je bila jedna kratka kompozicija, duet violina, violončelo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro, bolje vas našli. Imate ovdje i bubicu, ali u svakom slučaju da pridržim mikrofon. Gledamo vas, slušamo vas na kotorskim trgovima. Evo, jutro si i kod nas, nisam pitala za ime. Ja sam Bogdan. Ja sam Katarina. Odakle ste? Ja sam iz Leskovca. A ja sam iz Pančeva, ali studiramo zajedno u Novom Sadu. Da, tamo ste se našli i poziv uslijedio sa Kotor Arta. Jel da, tamo tako je? Tako je, da. Do PJ. Šta kaže publika koja vas sluša u Kotoru? Pa ja mislim da su zadovoljni. Tako deluju dok ne slušaju. Jel da? Tako je. Jel traže nešto posebno ili vaš repertoar stalni bude? Uglavnom je naš stalni repertoar, ali da, nađe se poneka želja. Kom ste trgu večeras? Večeras ne sviramo, sada sviramo. Aha, za par minuta. Kod Perpera, da. Ali inače sviramo kod Svetog Luke, kod Klare, kod muzeja, svuda. Šta ćemo sada čujemo? Love is in the air. Uživajmo zajedno. Ajde, idete na nastup tako da ne biste kasnili. A sa nama je i kreativni pogon. Ček malo ovo kablo, moramo se tako snalaziti. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro, jel mogu? Ja jesam visoka, ali... Dobro jutro. Jel naporno jutro s na tim štulama? Taman posla. Ovako sam se rodila. Gdje gledamo kreativni pogon? Pa kreativni pogon gledamo na raznim lokacijama tu po starom gradu. Ovih par dana smo na rivi, to se tako kaže, ili popularno na vrata od Crne Gore, kako smo čuli da nazivaju. Tako da danas, sutra, preko sutra smo tu, poveli smo neke gusare, pirate sa nama. Pa dođite slobodno da vidite kako to izgleda, kako statue žive stoje, a pritom se lepo zabavljaju. I mi, a i gledaoci naravno. Odakle je kreativni pogon? Kreativni pogon je iz Novog Sada. Mi ovdje dolazimo već četvrti put za redom, tradicionalni. Uživamo, smijemo se, družimo se sa Kotoranima i svim turistima, gostima. Jel vruće? Vidjela sam dok si se pripremala za ovaj nastup. Ima dosta toga tu da se obuzme. Nećemo sad gledaocima da otkrivamo tajnu, mislite. Mislim, meni je brejena tetka, zbog toga su mi noge tako velike. Stvarno? Da, pa ti ja ne. Ja sam kao mala jako voljela brenu, pa da me upoznaš, može? Pa sad ne znam šta da vam kažem, nije trenutno tu. Dobro, hoćete da nam izvedete nešto? Pa ajde da probamo nešto. Ajde da probamo. Ajde. Op. Tarada! Aplauz jedan. Još nešto? Još nešto. E, sad mogu ja. Ajde sad malo ti. Pazi da ti ne ispadne. Imaš tremu. Kako ne bi imala tremu, moram da imam tremu. Toliko ljudi me gleda. Op. I ovamo baciš ovo. Za malo. Tarada! Dobro. A što vam djeca traže da im izvedete? Pa djeca imaju razne želje. Mi se trudimo da im uslišimo njihove želje, ali... Izvodimo decu. Deca moraju da dođu pa da budu deo programa i da vide šta imamo, svakakve iznenađenja. I vatrene rekvizite, i žive statue.
najbolje da dođete sami pa da proverite kako je ovaj, to zanimljivo sve. Sigurno da hoćemo. Gdje ste danas? Danas smo na Rivi. Na Rivi. Dobro, ukoliko sati? 19 ili 19.30 pa... Dobro. Hoćemo nešto za kraj još da izvedemo, ima li nešto? Ima, kako krenemo. Ajmo za kraj nešto, prije nego krenete, znam. Prije nego što krenemo, doviđenja. E, tako nekako. Da, vidimo samo. Nekada je moglo ovdje da ispod, ispod. Op. Op, op. Op. Hvala mnogo, divni ste. Hvala. Bio je to kreativni pogon. Hvala što ste bili jutros naši gosti. Dođite nam ponovo, mi smo tu do 1. septembra. Vidimo se.